Nove ćuprije u ulici Cara Dušana u Vojki predstavljaju finalne radove u ovom selu u okviru velikog projekta rekonstrukcije putnog pravca Stari Banovci-Krnješevci sa dodatnim pravcima Stara Pazova-Vojka i deonice Poljskog puta u Novoj Pazovi. Vojčani su sa nestrpljenjem dočekali mehanizaciju firme Srem Put, s kojom je dogovoreno da se ćuprije vrate u prvobitno stanje i da se asfaltiraju u dužini od 5 metara, kao i prilazni putevi iz okolnih ulica. Uz doplatu od 20 evra po kvadratu moguće je dodatno urediti parking, prostor i trotoar, za što se mnogi odlučuju u želji da im okućnica bude lepo uređena. Ja sam rešio da doplatim još za ćupliju i trotoar, pošto je trotoar ispucao, da bude sve, što kaže, kako treba. Nadam se da će kvalitetno uraditi, da će biti zadovoljni mi i oni. Naravno, da smo zadovoljni što će biti ćuprija, ali mi ćemo odraditi o našem trošku još trotoar i sve ostalo, da bude sve jedna celina. Mi se trudimo da im pomognemo da to bude što bolje. Da bi se voda svela, da sve bude u redu, tako da... Kako uopšte Vojčani gledaju na ovo uređivanje ulice? Svi su jako srećni, konačno nešto i za Vojku se dogodi. Na ovaj način biće kompletno završena glavna ulica koja se prostire celom dužinom Vojke, što znači preko 500 ćuprija i to je pozamašan posao, kaže prvi čovek Staropazovačke opštine. Mi smo radili kao i u Golubincima, videli ste u Starim Banovcima, od 3 do 5 metara. Oni građani koji žele se uradi njima ceo i trotoari, to oni će mogu da doplate i cene su jako pristupačne, ali to će se biti uređeno. Projekat rekonstrukcije lokalnih puteva jedan je od najvećih u opštini Stara Pazova u poslednjih 50 godina, a najintenzivniji radovi trenutno se izvode na trasi između autoputa i pazovačkih bazena.